Duša. Zašto plačeš, draga, svu noć i dan ceo? Izgubljena sreća još je uvek sreća. I ta jad u duši što te na nju seća, to je jedan njezin zaostali deo. Ne daj mutnoj suzi na sumorno oko. Sreća nikad ne mre, ni onda kad mine. Taj eho kog jedva čuješ iz daljine, to još ona zbori u tebi duboko. U samotne noći, kad žalosno šume, reke pune zvezda, gore pune sena. Do sluha ta pesma ne dopire njena, no duša je sluti, čuje i razume. Zašto baš Jovan Dučić? Pa, ja volim da kažem da svaka pesma posjeduje određene 3 karakteristike koje su njen sastavni deo. Dakle, svaka pesma ima svoju formu, posjeduje svoju, ideju i posjeduje jednu izuzetno jaku emociju. A kada govorim specifično o Dučiću, uglavnom uvek volim da ga uporedim sa Milanom Rakićem. Jovan Dučić i Milan Rakić, svi znate, imaju 2 pesme sa istim nazivom, Žena. I u školama isto to se čita kao jedna osnova i uvek se objašnjava kontrast između ta 2 pesnika. Dok Rakić dominira nad formom u svakom mogućem smislu, znači jedan neverovatan ritam, precizan, ta neka čarobna versifikacija, stvarno ne znam kako je to čovjek izveo, ali genijalno je. Dučić ne obraća toliko pažnje na formu, što, na primer, ja jako cenim. Već obraća pažnju na onaj 3. segment, koji nekako meni lično jeste najvažniji, a to je ta jedna neverovatna emocija u pesmi. Dakle, vi kada čitate bilo šta od Dučića, uvek nekako utonete, potonete, nestanete negde duboko u toj pesmi, bez obzira na to koja je tema, koja je ideja, onako suptilno potonete, progutaju vas te reči i to je svakako nešto što ja mnogo više cenim od prosto, ne mogu kažem prosto, ali od forme, od nečega što svakako postoji, ali nikako ne sme biti važnije od te emocije i ideje pesme. Isto tako, ono što je karakteristično za Dučića, što se meni takođe jako sviđa, jeste, primetit ćete vas, na primer, zašto plačeš, draga, svu noć i ceo dan, i dan ceo. Nije mnogo Dučićevih pesama sadrži ta nekakva obraćanja nekoj ženi. Bilo da je to u pitanju njegova neka, da tako kažem, muza ili možda neka devojka, nekakav ideal, ne znam, ali zašto je to važno? Jer, barem po mom mišljenju, ovaj konkretno motiv koji krasi sve, skoro veliku većinu Dučićevih pesama, jeste taj nekakav ideal. A taj ideal se može videti u idealu, to jest u idealu lepote, ženske lepote. Sad, taj ideal, odnosno taj pojam, se u našoj kulturi otelotvorio u nazivu ženska lepota. I sada ja pretpostavljam, i ja bih na to položio reč, da je jednostavno upravo taj ideal nešto čemu se konstantno Dučić obraća. I što bi mnogi ljudi bi odmah rekli, to je žena, to je nekakva njegova ljubav. Ne. Ja bih uvek rekao da pesnik nikada ne pokušava da se vezuje tako za takve, za stvari, za ljude, nego više nekako da dostigne nekakav ideal, nekakav bilo kakav, kako da kažem,
nekakvo savršenstvo koje jednostavno kojeg jednostavno u svakom mogućem smislu će ga mnogo više ispuniti nego bilo šta zemaljsko, što, budimo realni, većina pesnika i radi. To nekakvo bežanje od stvarnosti kroz stvarnost. Isto tako, karakteristični su Dučićevi opisi, U mutnoj suzi, Sumorno oko, nekako, kako kažem, lepi epiteti, lepe pesničke slike koje svakako, barem u meni, uvek probude nekakvu tugu. Rekao bih baš možda čak i nekakvu depresiju, ali više u nekom smislu da pogledam oko sebe, da se zapitam. I ono što je još važnije, što Dučić sigurno jako lepo radi, ima tu osobinu da natera čitaoca da gleda na svet oko sebe, odnosno da kroz neku lepu prizmu pogleda stvarnost oko sebe i tako tu nekako, kako da kažem, malo zaslađeno stvarnost, sigurno. Sad, bez obzira na to što uglavnom su njegove pesme nekako tužne i eto tako s nekim depresivnim notama, uvek ima tog nečeg slatkog u tom njegovom bolu, u toj njegovoj tuzi koju on toliko pokušava da istakne, a onda opet i da je nekako nadjača i pretvori u nešto što ona sigurno nije, a to je lepa. Eto. A zašto baš ova pesma? Sad, baš ova specifično jeste upravo zbog ovog poslednja dva stiha. Do sluha ta pesma ne dopre njena, no duša je sluti, čuje i razume. Često se postavlja pitanje koja je razlika između pesnika i čoveka. To je sada svakako ogromna tema koju neću objašnjavati. Ali možda je upravo to da je sluti, čuje i razume, upravo ta tri glagola na neki način i sami impliciraju tu neku njegovo osjećanje, bez obzira na to da li on govori o nekom lično ili o samom sebi, možda iz nekog drugog ugla, ali upravo ta reč, posebno ova sluti, kao slutnje i predosjećanje, uvek ćemo vezati za nekakvu mistiku, ali uvek ćemo takođe vezati i za pesništvo, koje će mnogi isto nazvati nekakvom vrstom mistike. Tako da, eto, bukvalno samo zbog ta dva stiha. A gledao bih ja sigurno i druge neke pesnike, ali ipak Dučić je mom senzibilitetu najviše odgovara, nekako je prosto upravo to što kažem, sladunjavost i neka ta tuga koja jednostavno ne može i ne treba da bude samo tuga, već nešto što može i da se doživi mnogo dublje, mnogo jače, intenzivnije, ali ne samo u lošem smislu, nego i u dobrom. Negiranje lošeg i pravljanje, da je bukvalno pojednostavim, da banalizujem, onako malo i uništim tu sliku, gledanje vedrije strane.